Dragi gledoci, dobroče, sa nama je večeras gospodin Grčkos Kalkidikis, koji je po... Vi ste Kalispera, Kalispera. Šta ste vi? Ja žem Kalispera, Kalispera. Ja žem grčki turistički filozofski radnik. Nešto kao Sokrat? Sokrates. Sokrates? Ne. Da. Ne. Dobro, kažete nam, gospodine Kalkidikis, zašto naši turisti nisu mogli dođu u Grčku? To je dobro pitanje. Mi nismo mogli da ih pustimo da uđu, jer ono što se ovde nije videlo na snimak, to je da je ovaj čovek sa bebom, bebironjaš, rekao da tu ima dece, da tu ima starih ljudi, boleznih. Ja ne znam da li je teo da nas uvati na sentimentalnost ili ne znam, ali ako ima bolesnih, onda tek tako ne mogu da uđu. Da nam ne unezu koronjaš. Jer mi ne možemo da se nosimo sa koronjas tek tako kao vi. Pošto niste uveli neke mere za koronjas? Pa mi nemamo kao Srbi, Kirios Aleksandriju Vucicipas, da nam nabavi respiratores na zrno. Mi ne možemo da uvedemo kasos, onaj časos policicikas, kao vi što možete, vaš Kirios predsjednik Vucicipas. Druge mere nemamo mogućnost da uvedemo. Ali ljudi su došli do granice, bilo je tamo i dece, i starac, i nejači. A izgreno da kažem, jel mogu? Može. Izgreno da kažem, mene nije najjasnija bila logikos, da kako neko komu vaki bez glavaki kreneš da uđeš u Grčkos u onog dana kada se otvore granicikos. Ne, za sve žitno dečicam i za zdari ljudi. Ne, nije logično. Nema logikos. Mi smo vrlo sagapo za Srbi i za srpski turistikos. I ja sam prijatelj na vas, ministar inostranih poslova. Gospodin Dačić. Gospodin Ivica Dačić. Vi jeste imali kontakte neke sa njim? Da, mi njega zovemo Buzukis Karajokas. Zašto? Karajokas, kako zašto? Karajokas Buzukis, čim se dovati Buzuki, odmah peva Karajokas. On kad se dočepa mikrofonjas, neće da ga pustiš. Mi njega zovemo Ivica Cakis. Što je Cakis? Kratko nam je Ivica, pa ga zovemo Ivica Cakis. Kao na caciki salata? Kao cacikis. A uzos? Uzos ne, on je uzos mikrofonjas. Nije ga više pustio do kraja večeres. Kalisperas, on kaže Kalisperas i sljedeće što kaže Kalimeras. To kad svane jutro, on još sa mikrofonja žuruć. A šta peva? Šta ne peva? Mi se jako lako sporazumevamo, naš dvoje, kako Ivica Cakis, kako on peva, on znam šta jede, šta pije, šta peva. On voli lako da pliva za palmom. Draganikos Palmadopulos, znate, oni stajno idu zajedno paralija, sednu na motor, jedan, njih dvojica, ono teška, motor heavy duty, što bi rekli Englezi, Amerikanci, ne može da ponese dvojica debeljučos. Oni su igrali i kolo u pićaku. Moj brat, moj Adelfos, Ivica Cakis Dačić, voli da popije i zapeva i zapojaš da zadene, i ne zna šta je dosta kad se dovati mikrofonjas. Eto, toliko mogu da kažem. A kad baš mnogo popije, megalo, ja kažem njemu, Ivica Cakija, hoćeš da zovem šofera, da zovem da dođe za tebe taksis. Taksi da zovem. A on kaže, ne, neću da dođe taksi, hoću da dođe jedan metaksi. I ja sad ću naručim. I šta će biti sad, nadalje, traje leto, još tri meseca, šta će naši turisti moći da očekuju u Grčkoj? Kako će se ponašati prema njima? Vaši turistikos, serbikos, to je Adelfi Serbi. Mi mnogo volim, saga po Serbi. Saga po. Te volim kao srbinski turistas. Uvek dobrodošli u Grčka. Cacikis, brižola, Suvlaki, buzukije, sirtakije, užoš, metaksa, šta još? Jeste gledali spot naše partije SNS u kome se pojavljaju i Grčka? Nisam, kako je za njim?
Šta ima u spotu? Ima spot, jedna žena otvara medaljon i tu je predsjednik Vučić i kaže saga po. Saga po. A, to je lepo. Jaurti, bureki, karpuži, saga po. Mela. Mela. Hvala, gospodine... Evharistopulos. Evharistopulos. No, ne, to je hvala. Evharistopuli. Evharistopulos također. Hvala. Ja se izvinjavam ako neko od srpskih turistikos se osjećao neprijatno na bulgarskoj granici. Neće više ponoviti se to sigurno. Mi ste dobrodošli. Kavala, tasos. De Quintos. De Quintos, pa levo. Od De Quintos, a levo? Levo. Jeste bili? Na De Quintos, da. Tako i delujete.